Zahvaljujem, predsedavajući. Moje prvo pitanje je upućeno ministru spoljnih poslova, gospodinu Ivici Dačiću, a u vezi je sa njegovim ponašanjem ili možda bi primerenije bilo da kažem njegovim performansom prilikom posete turskog predsednika i u vezi sa njegovim izjavama kasnije u medijima koje su se mogle čuti u vezi sa tim, a to je njegov komentar šta je trebalo da radim, da li je trebalo da ga ubijem kao Murata i tako dalje. Ja sam htela da pitam gospodina Ivicu Dačića da li je možda čuo, da li je razmišljao, da li zna da postoji nešto između pevanja, igranja i ubijanja i da li možda zna da se to nešto što postoji između tog preteranog ushićenja i podilaženja i agresije zove diplomatija, da se to zove ozbiljnost, da se to zove dostojanstvo, da se to zove poštovanje i gostiju visokih, a pre svega poštovanje građana Srbije. I ruku na srce, ovo, mislim da bi se ovo pitanje moglo uputiti mnogim drugim našim diplomatama, političarima, funkcionerima, pre svega onima koji takvo ponašanje odobravaju, ja bih rekla možda i podstiču, da li možemo nekako da se zadržimo na tom nekom između ponašanju, a koje bi predstavljalo, ja se nadam, diplomatiju i ozbiljnost i odgovornost koja ovoj našoj državi toliko nedostaje. Drugo pitanje upućeno je ministru kulture, a i ministarki pravde. Reč je o dešavanjima u Etnografskom muzeju. Pored svih problema koje imamo sa našim muzejima, i ovde imamo jedan slučaj koji je već dospeo u domen pravosuđa. Mislim da javnost pre svega nije dovoljno informisana o tome, te bih žela da mi oni kažu šta se tačno dešava u vezi sa zloupotrebima i teškim, čini mi se, koliko sam uspela da pročitam u medijima, krivičnim delima koje su se tu dogodila u poslednje vreme. Znači, šta se tačno tu desilo, jer mislim da nije javnost dovoljno informisana, mnogo se više priča o nekim drugim manje važnim dešavanjima. Ovde je reč o zaštiti kulturne baštine Republike Srbije koja je toliko zanemarena. Ja o tome stalno pričam, nažalost o tome se nedovoljno priča, ja pokušavam to da nadoknadim na neki način. Takođe bih želela da pitam da li je neminovno bilo da do ovog uopšte dođe, jer mislim da je poznato da je već bilo raznih problema, o tome se govori i godinu, dve i više unazad, upravo u tom Etnografskom muzeju, da je i ranije bilo nekih zloupotreba i nekih prestupa koji su se ticali održavanja svadbe u tom muzeju, u restauracije nekih objekata, Manakove kuće i tako dalje. Dakle, da saznamo šta se s tim trenutno dešava i da li je uopšte bilo neophodno da do ovoga dođe, s obzirom da mislim da je moglo da se nasluti da se nešto slično dešava i mislim da je trebalo reagovati ranije, ali kad se to već nije dogodilo, šta će sada da se desi sa tim i da li će se ovo pitanje rešiti i da će se konačno zaštititi ovaj muzej, jedan od retkih koji rade uopšte, odnosno u ovoj zemlji. Još jedno moje pitanje upućeno je premijerki gospođi Ani Brnabić. Želim da je pitam zbog čega je odbila sastanak sa grupom za slobodu medija. Ja bih očekivala, ako ništa drugo, od gospođe Brnabić dovoljno širine da prihvati jedan ovakav razgovor. Koliko ja znam, i ona je sama rekla da situacija u medijima nije dobra. Mislim da nikakav problem nije prihvatiti poziv na razgovor i da jedini način da se nešto pomeri, da se nešto reši, jesu upravo razgovori. Zbog čega ona ne bi želela da razgovara pre svega sa njima i zbog čega je potrebno odbiti poziv na razgovor? Ja mislim da barem razgovor može uvek da se prihvati i da se na taj način pokuša da se nađe neko rešenje za situaciju za koju ona sama rekla da nije dobra. Hvala.